Reklo bi se da je stručnost bila na prvom mestu, međutim, ja sam od uvek voleo da ljudi koji dolaze u firmu, da budu prvo kao ljudi okej. Da nemate nekoga ko širi neku negativnu energiju, ko se lako posvađa, ne daj Bož da se potuče sa nekim i tako dalje. Jer ako napravite lošu atmosferu u firmi, to ne može nikako da se ispravi. Prati firmu, utiče na radne rezultate. Znači, to mi je jako bilo bitno da u firmi vlada jedna dobra atmosfera.